Açıldı makine. Diyorsan da golfa proda et. Where are you from? Come, come from. İz Metkovića sam došao. Jure, drago mi je. Nazime! Nazime! Hajde vamo došao neki čovjek iz Hrvatske, stranac hoće da priča nešto. Čekajte, mislim, vi mene razumite šta ja govorim, ja razumim šta vi govorite. Ba on, on bolje govori, moj friend, on sedam jezika govori, osmi natuca, za mucke. Hajde vamo, sad ću ga pokazati, vi ću kak. Ne mogu prijeti. Ti su do sad nazve mušterija mi došli. Jure. Nazim. Slušaj, Nazme, došao frajer, stranac iz Hrvatske. Trebamo ga zalabati za golfa. Slušaj, ovako ti mu prevodi što ja pričam. Ovo ti jarane auto znači vrhunsko. Očuvano, tradicionalno, vrhunski, znači pogledaj, samo pogleda. Da prevedemo, prevedemo. Pa dobro, vidi se da je... Kaže gazda da je auto u vrhunsko, da je u vrhunskom stanju, da je očuvano, samo tako. Dobro, čuo sam to i kaj je on rekao. Šta kaže? Kaže da je čuo kad si ti govorio. Pa normalno da je čuo, pa nije glup. Slušaj, jarane, ovako da ti kaže. Prevedi mu ovo sve. Ovo auto ti je šeitan. Znači, ne smiješ ga brzo voziti. Kužiš, jarane, hoćeš vuglo izglubit negdje pa. Kaže gazda da je ovo auto ko đavo. I ako ćeš ga voziti brzo, možeš negdje, kako on to, poginut. E, možeš negdje poginut pa da se pažiš. Čekajte ljudi, šta vam je? Pa bolan... Razumim njega što on govori i razumim njega što on govori. Šta kaže? Kaže da razumi šta ja govorim i razumi šta ti govori. Pa normalno, jarane, Hrvati su tu. Slušaj, te ga pita, hoću uzmat, pa auto ba ili neće? Pita gazda, hoću kupovat auto ili neće? Pa da šta ću nego uzeti? Šta kaže? Kaže da hoće. Dobro kad hoće, to je odlično. Pita još, zanima li ga još tako auto i to? Pita gazda, šta te zanima dalje oko auta? Pa dobro, aj. Koliko je prišao? Šta kaže? Pita koliko je prišao? Prišao je 140.000 jarane, ali mu je na satu 200. Zato što je staro auto, kužiš, pa mi malo gurnili sat naprijed. Ajde sada sidiš ovako i kažeš 140.000 u auto, nema smisla. Prišao je 140, ali mu je na satu 200. Privet. Kaže gazda da je prišao 200.000, ali u stvari prišao 140.000, a oni su samo na satu stavili 200.000 da ne bi bilo sumljivo da je staro auto. Tako je prišao, znaš. E. A dobro. Koliko konja ima? Šta kaže? Pita koliko konja ima. Ima 135 konja. Ali nisu to konje, bale, tu su ždrijebad mala. Ima su čupak, bale, namazali feferonima. Ti kad daš gasa, to leti, frendu. Leti! Ja, jarane, ko avion? I slušaj, još jedna opaska, nemoj to zaboraviti. Auto je operirano protiv one muzike, one jale, bubije, brata, sestri, nane, znaš. To uopće ne možeš pustiti u ovom autu, kužiš? Te prevedi. Kaže da 135 konja ima, ali to nisu obični. Aj, molim te, neka čuo sam njega kaj on to reka, da ti me reci koliko je on para. Šta kaže? Pita koliko repa. 4.000 maraka. 4.000 maraka. Ajde. Je. Dobro, uzet ću ga. Drži pare. Jel sve tu? Jel sve tu, pita gazda. Eto ti pribroji. Kaže da pribrojiš. Pa neću ja ba broja, ba stranci sto, ja njih poštujem. A onaj... A mogu ja ovu probnu vožnju, to? Šta kaže? Probnu vožnju. Ja mislim da hoće da proba auto, da ga provoza malo. Aha, da proba, pa normalno. Idem ja, jarane, samo poključ. Hajde, eto me. Hajde ti mene reci, jel' ovako uvi zajebajete ljude, a? What? Ma ništa, je. Pa jes dobro prošao, jarane, dobro, gofije ekstra. Idem ja, moram nešto, samo idem. Ej, dobar dan. Ste trebali nešto? A ništa, evo... Čekam gazdu ovog auta da mi ključeve donese, uzeo sam ga tamo. Golfa kupio? E? Jarane, ovo je moj golf, ja ne znam od kog si ti kupio, ja ne prodajem auto.
Kako? Pa ne razumi. Pa prčujem ti uroda, sad sam dao čovjeku pare. Kojem čovjeku? Ma Meho se zove. Mehi dao pare? He? Pa bona, pa Meho ti je prevarant tu seoski i daj. Pa kako nije znao to je? Zaboravi ti prijatelju i pare i Mehu i golf, a ovo je moj golf. Ne znam kakav Meho, jedno tamo pa ga traži. Prčujem ti... 1, 2, 3, 4. Ima on mene ba Meho tu. 1, 2, 3, 4. Šta kažeš? Ima on mene ba. Evo. Šta je ba? Šta meni ostaje? Ništa više. Šta je ba ove sam ti prevodio? Pa za kafe. Srvatskog na bosanski sam ti prevodio. Po što? A majmuni! Šta je? Šta je? Misli ste mene zajebava? A prči mani ruda. Šta je? Gdje su pare? Nemoj zemlja, kibogat ti. A šta zemlja? A sad se ne sad za kada razumimo, jel? Nemoj ospjeti. Jel, aj sam mi vraćaj, sve pare mi vraćaj. Vraćaj pare. Ma mašala, vraćaj pare. Nemoj zemlja, nemoj na kibogat. Šta je, prči ti ruda, pusti me. Majmuni, majmunski. Mašala. Prči vam i ruda. Kaže da vratimo pare od golfa. Dobro je, ba, nazime, haj ti golf. Joj, nazima.